Está coche, macho. Está ahí, tú. Pan está narcito. Duda. Ona ne može normalno da hoda zbog te pelene. Zbog pelene je velika, mislim. Da bi znao vuki gaćice, da onda bi ona lepo mogla da ide. Zumeš? Ali ne može to još. A imamo mi ove pelene koje su po gaćice. Što je to? Je? Šta radi su noni noj sobi? Šta radi? Šta radi su noni noj sobi? Šta radi su noni noj sobi? Ajde. Smrde. Smrde. Ide su noninu sobu. Up, up. Up, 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 up. Up, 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 up. Snimam. Snimam, ne, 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 Mama, ja čujem, ja jedina od svih vas čujem. Ja jedina u ovoj kući čujem. Da. Mada i ja. Ovako je se sela ispred metropolitena, kada je se sela to tenepa.